prvenstveno za međunarodnu zajednicu. Prvenstveno za međunarodnu zajednicu da se istraga ponovo pokrene. Jer nije trebalo ni doći do te situacije da se istraga zatvori. Jer neverovatno je nešto da ponavljam na tako malom prostoru da nema dokaza. Nije to prostor ogromne površine, to je mali prostor, dokaz postoje. Oni su tada u istrazi naveli da su navodno pronašli 78 čaura. Ja imam to u zvaničnim dokumentima njihovim, da su pretrsli oko nekih stotina kuća. Pa prosto na tim čaurima postoji trag od ruke, postoji neki trag, biološki trag, bilo čega. Neverovatno je nešto da nije moglo ta istraga adekvatno. Zar je moguće da su te sve čaure i sve dokaze, ja sumnjam iskreno da budem sve to što su pronašli to dokaze da to više ne postoji. I da se razumemo, i prikrivanje zločina je veoma težak zločin. Znači kogod da prikriva to, ako eventualno prikriva, jer 20 godina nije to 20 dana, 20 mjeseci, već 20 godina, znači ništa se nije desilo povodom toga. A ja kao žrtva ili ja kao ličnost i porodice ubijeni kao Pante i Ivana to zaslužuju. Makar mali spokoj u duši postoji, da ja znam ko je. I jedno pitanje, samo koje bi mu postojalo, zašto deca? Zašto mi?